Nu am sexy la muzică. Da? A? Ce lucrești de minist în sexy? Minist nu prea sexy. Bine, ce rapi. Ia, boje. Vinde ca cum e ceara pe ți copiu Stefan. Ciao, ljudici moji, šta danas radimo? Ciao. Mi smo snimili jedan video gdje ću ja pogađati cenu vidne šminke. Znate da je vida šminker i da je najbolje u gradu, naravno. I znamo da koristi najkvalitetniju šminku, što mislimo da ćemo pokazati 10 proizvoda. Ja ću vjerojatno birati, tako da ne znam i nemam pojma ni šta koliko košta, ali ću se potruditi da pogodim i mislim da će vam to biti zanimljivo jako. I da, šta vidiš od video to? Šta misliš? Da, mislim da je interesantno. Ovo sam sad ja predložio vidi i rekao, ajde da snimimo, tako da... Da, to bilo, ajde za 2 minuta, da, okej. Realno. Tako da, eto, mi ćemo sad da vam pokažem. Pre nego što pogledajte video, naravno, lajkujte i subscribe-ite se na moj i na vidim kanal. Naravno, video mora pređem 1000 subscribera, mislim da ima sad 500. Da, Stefan me kritikuje zato što sam neaktivna, ali promenit će se definitivno. Mora se promeni, znači pišite u komentarima na njim videima, ja ću ostaviti neki od ovde u opisu. Tako da, terajte da bude aktivnija i da pređe 1000 ovih subscribera i onda snijemo za njen kanal nešto ludo, bukvalno. Tako da prelazimo na video. Možemo da krenemo. Novo seksi ova muzika. Jel da? A? Ću li kaži da mi nismo seksi? Mi smo pre seksi. I krećemo tako da video će mi davati u ovoj kutici. Ne, ja ću dati celu kutiju. To ćeš ti sam da izučiš proizvode i da pričaš cenu. Jo, mogu prvo najveće. Ajde. Ovo je... Kako se zove? Natasha Denona. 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 Natasha Denona. Ovo je... Čekaj. Jo. Ako ovo polomim, ceo život neću moći platim. Čekaj da vidim. Ovo su senke. Koja je to marka? Pa nema je kod nas ime samo u Americi. Ali jedan dobar brand. Natasha Denona. Jao, koliko je ovo košta, bože gospode. Vidite ovo. Ništa za tebe sve. Pa nemam pojma. 70 dolara. 80, jel? 70. 130 dolara. Bože. Da. A dobro, ovo je vredno, realno, tako da. Vidi kakve su boje lepe. Ti samo znaš da mi ulažemo u svoj posao, tako da. Naravno. A pogledajte ove boje. Što bukvalno savršeno. Znači, Natasha Denona košta 130 eura. Znači, 0 bodova, nisam pogodio. Idemo dalje. Šta da ti dam sada? Ajde isto još jedna mala paletica. Ako si gledao moj prethodni video, ako si slušao cene. A top 10 proizvoda? Šta? Nisam slušao cene. Ne to, nego kad mi je stigao onaj paket Charlotte Tilbury. Taj video ću vam se dojel obavezno da pogledate. Ali to... Znam se oni prestupi, tako da... Mala je paletica, ta šta? Ovo su senke isto. Da. Za oči. Da, ću pokaži. Znači, ovo je... Kako se zove to? Charlotte Tilbury. Charlotte... Charlotte! Ovo košta... Šta da pogledamo? Ovo, ko košta ovo? Šta mislite? Pa... 40 dolara. 50 eura, bio si blizu. Bio si blizu. Ne važi se. 50 dolara ovo? Da. Ovo košta 50 dolara. Da. Vi sad procenite ovu gomilu ovde koju ima vida, neka ću vam snimiti. Vi niste svesni koliko je to veliko. To je bukvalno kao dve ove velike. Ogromno je i sve puno šminke. Kako ti čovim s tebom svojim poslom, ti to znaš. A ti si previše. Znači bukvalno ima šminke za, ja ne znam, za 100 godine. I svaki put kad putujemo ona kupuje još, tako da ja ne znam. I da joj kažem da mi ne treba ništa više i onda kupujem opet. Mykonos, ajde što ona kupuje, nego što sam ja... As, ja mislim da... Inače, ispraznim se baterije, tako da znate da... Što je ovo? Rumenilo. Rumenilo... 10 eura. 15. 39 dolara. 39 dolara! Ovo, malo, koje stavljaš ovde. Možeš malo nos? Posle ovog videa bit ćeš naravno, to je 100% sigurno. Ovo, znači... Ili da ja znam neku cenu. Ajde, ući ćeš što si. Ali oko za obrve. Ovo. Košta... Ovo je Dior. Dior znam da je preskup, tako da... Ali ipak je oko za obrve, ajde, budi realno.
znajući koliko ti bacaš pare, ovo ne bi mi čudilo da košta 40 euro. Moji klijenti se slušaju, šeći da ja bacim pare. Ne bacim pare, ali daš puno šminku, realno. A dobro, to mi je posao, tako. Naravno. 45. Ne, 29. To si podigo čet. Aj, ne važi se, zato što ja ne znam. Pa dobro, to je fora da ne znaš. Tako. Ajde, možemo dalje, naprimjer, ajde ove Urban Decay senkice ima i kod nas, imam ih puno, ali izaberi jednu bolju ti, čekaj. Tu, tu i tu. O! Imam sigurno 30-ak, ali... Kako zove šifra? Ja pa šifra, marka? Urban Decay. Urban Decay. Urban Decay. To je senkica za oči. Ovo košta 10 euro. 15 euro. 20. Znači, ovo se važi kao bod. Ja sam rekao 17 i još 3, 20. Ne važi se. Moraš da budeš tačan. A ako gubim na akciju, onda će biti 17. Nema akcije na Urban Decay. Idemo dalje. Ajde, još neki proizvod koji ima kod nas. Šta je to? To je primer za lice. A ovo ovdje stiskaš? Ne, da, mogu ti stiskaš. Ovo je primer. Da. Moram četkicu da uzim. Ne, vezaj prstima. Kako šminkir? Stavljaj prstima. Što primer ima? Ajde, razmaži se ti. I mnogo je lepo. Šta je to? Primer. I zašto služi? Pre šminkanje. Kao krema? Kao krema. Uuu, skupo ovo, lepo miriše. Po mirisu misliš da je skupo. Kako zove, čekaj, sad ću ti kažem, ja znam koga. Ajde. Farsali. Isto ima kod nas. Farsali košta 35 eura. Mislim da je 6000 i nešto kod nas u Sephora. 50 eura za mene. Da. To je dobro. Dva sam pogodio. Idemo dalje. Stefi. Ostala su još samo 4 proizvoda. Ljudi, da li će joj nešto pogoditi? Ne, pogodio sam 2. Nisi pogodio. Za 3 evra na akciju. Nema akcije. Dobro, idemo. Ajde, puder. Ovo je Armani. Znači, ljudi, ovo neće pogoditi. Hoćeš, Stefi. Armani. Ovo košta, ja znam koliko. Aj. Ovo košta 75 euro. Ne, 63. 64, evo mogu ti prije. Ovo nismo dogovorili, ništa. 64, to je to, za euro. Na akciju za euro. Nema, Stefan daje akcije. Ja kad odem negde preko, ja kupim za 2 euro neku kremu. Sve što lažeš, a kad ideš sa mnom? Dobro, s njom plaćam 110 euro. A kad sam otišao sam Gran Canaria, kupio sam za 2 euro. I ne kremu ovako za ruke. Pa nisam, ja sam potrošio to malo. Samo da vidim šta bih ti dala, pošto ja nisam znala cene pa sam pisala pare. Da vidim. Koliko ima ovdje pare? Ne, morne, pogodit ćeš šta. To ćeš na kraju da vidim koliko pare ima. To ćeš na kraju, da. Neka bude, na primjer, ajmo ovo. Ovo se zove Super Glow, Glow. Highlighter. Kako se vi čitao? Super Glow, Nataša Denova. Denona. Ovo je maska. Highlighter. Ovo je highlighter. Ovo je kamera. Čekajte, evo je kamera i ovo je highlighter. Ovo je highlighter, ovdje se stavlja ovdje, na nos malo, ako imate mali, ne kao ja veliki. I ovdje, i tu, i tu. Ovo košta, ako je ono koštalo... A to je samo jedan proizvod. Ovo košta... 38 evra. Koliko? Toliko. 38 evra? Pogledao si opakit. Ja nisam pogledao, majke mi. Ja sam izmislio. I još dva proizvoda. Korektori. Laura Mercier. Korektori, ovo mislim da skupo. Ovo košta 42 evra. Tu si negde, 38. Pa
Pa za 2 evra opet na akciju. Nije, da, na akciju, ono si pogodio, 2 si pogodio tačno, mislim da je dovoljno. I ostao je još jedan puder. Jeftiniji od ovog. Ovo je Marc Jacobs. Marc Jacobs. Čujem kao puder, šta stavlja ovdje? Pazi, Lene, dušu ne može spati. Marc Jacobs, kako se zove? Jacobs. Marc Jacobs. Pišu mi ljudi. Marc? Jacobs. Marc Jacobs košta 40 eur. 38. 55. Žal, 52 sam rekao. Rekao sam 52. Nije rekao. Znači pogodio si 2. Nisi bio loš, mogu ti reći. E, sad da vidimo koliko para imaš tu na novom. Znači, ova 10 proizvoda imate ovde. Čekaj bre, ljudi, evo. Znači ovde imate, sad ću da mi izbrojim koliko para. 20 evra. Znači i 3 i 29, 50. To su ti 50. 50, ajde, i čekaj, 50 i 40, 90. 154, 154 i 60, koliko su? 210. 260, 365, 350, 450, 300, lele bože, ovdje ima 500 evra. Možda malo više. Ne, neke su 500, zaokružimo na akciju. Na akciju? Da li je realno da ima ovdje 50 evra? 500 evra. 50 evra, Stefi, na akciju. 500 evra na akciju 50. Svaka ti čast. Ja bih volao kod tebe da kupujem u toj radnji gdje sve na akciji. Ja bih imao akcije, evo 50%. Nadam se da ste uživali sa nama. Ja sam rekla i Stefi pre nego što smo krenuli da snimamo ovaj video da ne želim niko ništa pogrešno da shvati, jednostavno ovo je moj posao i logično je da ulažem u svoj posao. I to nije ništa, ovih 500 nisu ništa, tako da možete dođite kod nas u stan da vidite šta imamo. Da, mogu da snimim ima kolekciju, to nije loša ideja. Ti kad bi snimila, ubijete neko. Znači imaš milione. Ako vam se dopao video, lajkujte i subscribe-ujte se na Stefanovi na moj kanal. I obavezno pogledajte video njen ovdje kad ću staviti 10 proizvoda. To naravno sve vas zanima, tako da obavezno idite i subscribe-ujte se na njen kanal i na moj naravno. I da, idemo još malo 20.000. Ćao! Vidimo se, ćao!